Lučava i posle, ne, šta je trebalo da kažem, posle onakvih reči ti meni, ja da kažem, pa naravno da hoću pićom. Pa dobro, ali Pa nije, ali, si sve odgovorila sam to upravo. tako inače. Sve sam upravo. Pogledaj se tamo, da te ne udavim sad, ono ti kažem, bez jebanci. Znaš ti druga napad? Imam pravo, sve drugara. Imam tri zara. Sve drugara. Imam jedan drugara. Dobro. On mi ne da drugu. Nemoj mi to. On i ja, ako ležimo u krevetu 24 časa, nemoj mi njega, znam ko je i šta je. Tako, imaš ovako pravo od nekog drugara. Da nije to što jeste. Frizer. Pa ne znam, mislim. Pravog drugara. Pravog. Ne, povijem ti za pravog. Ne, imam dosta. Imaš dosta. E, ajde moj da lažeš. E, ajde moj da lažeš. O, sad ću odmah kažem, nemoj da lažeš. Bez, na ljudi, kunem se ljudi. Opet. Nemoj da lažeš. Kojeg ti drugara imaš da jedi da te ne bi napao? Kojeg? Kojeg? Objasnim kojeg. Da nije taj frizer. Kojeg, objasni kojeg. Nijed. Pričam, nemaš nijedna, ja, ali da nemoj da ješ bol, nemaš. Ti to pravi posjeći, ja da ti. Što, ovaj, voću. Ne, što je ovdje. Voću, obično mi je obično pogled. Ti čupam tu nešto. Ne, voću. Stvarno? Da. Daj tu prvano. Gdje to? Gdje tu malo tu prvano? Voću da, ovdje su mi jednu, ovu, pomoranđu i jabuku. Ja ne mogu gledati. Hm? I never would like to.